U toku tri decenije svog postojanja, Društvo za afirmaciju invalida Feniks u Staroj Pazovi u velikoj meri je doprinjelo socijalizaciji osoba sa invaliditetom. Osnovano je 18. marta 1994. na inicijativu Verice Marković, Dimitrija Kočijaševića, Miodraga Rašića, Zorana Radivojevića i Jelice Despot, koja se od tad nalazi na mestu predsjednika. Osnovni cilj bilo je otkrivanje i pronalaženje osoba sa invaliditetom, jer ih je bilo malo na ulici, bile su nevidljive, zatvorene u svojim domovima. Svi mi na početku svoje invalidnosti ili oni koji su rođeni sa invaliditetom, u nama postoji taj neki stid i sram što smo, da kažem uslovno, malo drugčiji od ostalih. E, kada to pobedimo i kada sa tim raščistimo da smo zaista svi mi isti i jednaki i da svima isto treba, da se mi ne razlikujemo po našim htenjima i potrebama, onda smo mi već oborili i tekako veliku barijeru. Ništa o nama bez nas, kažu članovi Feniksa, jer oni najbolje znaju šta im je potrebno. Radili su i na otklanjanju fizičkih barijera, ali prvo je trebalo savladati mentalne. Organizovali su sportske manifestacije, defile prijateljstva i popularno poselo Feniks i prijatelji. Od prvog dana mnogo je značilo uvek druženja i Ivana je učila recitacije, uvek se radovala da recituje, da peva, da izlazimo u društvo, da se afirmiše. Mnogo je bolje nego što je nekada bilo, sad su se i ljudi malo opustili i kad imamo defile i našu šetnju kroz grad, uvek pozivamo ljude da nam se pridružuju, da vide da smo mi isti kao i svi ostali. Ja pomislim da ću ja da recitujem i da ću ja da se družim sa ljudima, idem i na druženja. To je bolje nek da sedim kod kuće, ja imam dosta drugara. Nakon tri decenije nastavljaju sa osnovnom misijom i raduju se kada ohrabre nekog da im se pridruži. Treba i dalje da radimo na tome. Jeste na 119. po selu bila nam je naša sugrađanka Sanja, koja nekoliko godina nije želela uopšte da izađe čak ni iz sobe. Vrlo retko i u dvorište svoje kuće, ali jedan razgovor, poziv je bio dovoljan da se Sanja pojavi na poselu, prvo sa suzama, a kasnije sa širokim osmehom. Te dve emocije su usko povezane i neizbežne na svim druženjima pri svakom susretu. Feniks je, po rečima naših sagovornica, njihova druga porodica.